Dobro veče, Valtere, kako si mi večeras, jesi dobar? Jesam, dobro veče, Satoshi. Jer ti odlično. Znaš kako pametno investirati u Bitcoin. Pa imam neku ideju, ali ono što sam primijetio to je da dosta naših pratioca usmenim putem nas pitaju na koji način da investiramo, kako da pokrenemo tu investiciju u Bitcoin, da li da majnujemo. Ono što ćemo mi večeras njima da kažemo, to je majnovanje i prošlost. Treba da se okrenete ka budućnosti i investiranju u Bitcoina. Kako to ćeš nam ti objasniti, jel tako? Dollar cost averaging, to je taj način, čini mi se, koji je najbolji za najveći deo ljudi. Dobro, šta je dollar cost averaging? To znači redovno ulaganje, odnosno plaćanje, kako već, preko nekog dužeg vremenskog perioda, što je tipa sad neka strategija za investiciju, za štednju, kako već želite to da shvatite, i redovno, u smislu redovno kako želite, nedeljno, mesečno, svaki drugi mesec, nema ni vreze, ali da imate neki novac koji odlažete u nekom redovnom toku i uplaćate za, na primer, što je moj predlog, Bitcoin. Pošto je to budućnost. Jer to onako zvuči okej, Valter. Pa naravno, treba si imati neki plan. Mi nismo, nažalost, milioneri da možemo da uplaćujemo odjedan put veliku sumu novca, pa tek onda da, kako bih to rekao, da možemo da kupimo 10-100 hiljada bitcoina. Mi moramo da pomalo kupujemo i da pomalo investiramo. Tako da, to je uglavnom jedini način za normalnog i prosječnog čoveka na neki način da kupuje i da investira u svoju budućnost. Slažem se. I sad sam ja to izračunao kako bi to ispalo. Ovaj narandžasta linija je za 50 dolara primer, a ova dolnja plava linija je za 10 dolara mesečno. Znači 10 ili 50 dolara mesečno ulagate, a uzeo sam sad kao primer jedan vremenski period od 4 godina, odnosno plus jedan mesec, ovo su 49 meseca, tu sam se malo bio zeznio oko Excela, ali nema ni veze, u suštini 4 godine ulagati, naravno može samo gledamo cenu Bitcoina, kakav je ranije bio, što ne mora da znači da će u budući tako biti, ali pretpostavljamo ako sad ulažete 50 dolara mesečno, ili ajde počnemo sa 10 dolara mesečno, preko 4 godine to bi spalo skoro 500 dolara, ali ako ste to sad radili mesečno i od 2017. u tom slučaju, onda biste za sad imali skoro 3500 dolara. Da, to pokazuje da u stvari investicije u Bitcoin u zadnjih, evo već koliko, 4 godine, čak što više, evo već u velikoj četvrtu godinu, se dosta značajno isplati, da je zarada preko 300%. Tako da generalno mislim da je krajnje vreme da se napravi neki plan, a 10 dolara nije puno čak ni za ljude u Srbiji. Mislim da je to negde oko 1000 dinara. Ovo je daleko preko 300%, ovo je, se čekaj, 7 puta, znači 700%, skoro. Da. Znači ovaj primjer. Na sledećem, jeste, ali na sledećem slajdu će se baš vidjeti o čemu priči. Da, ovde imate i na ovom sajtu koji je dcabtc.com. Možete svoje podatke, želje, primere da unesete, znači koliko dolara, sad dolara, mislim dinara, evra, šta god, kuna, i da li hoćete mesečno, nedeljno i preko koliko godine, i on sad uzne stare cene koje su do sad poznate i izračunavam koliko sa kojom investicijom biste potencijalno zaradili ukoliko Bitcoin dalje raste, što mi i pretpostavljamo, pošto sad opet vidimo 40.000 cena trenutno. Da, tu smo se opet vratili. Ovde se baš vidi, znači, neki nedeljni plan, znači faktički 40 dolara mesečno, znači negde 5.000 dinara,
možda 4000 dinara, tačnije rečeno, i znači za 361%, znači ako biste 3 godine investirali po toliko novca mesečno, faktički vi biste uložili $1570, a zaradili biste $7239. Znači da je neka zarada faktički čista $5000, što za 3 godine nije ni malo malo. Dobro, preko 5, ali znači imate 3,6 puta više nego što ste uložili. Eto. Baš tako. Idemo dalje, sad ima tu aplikacije koje mogu da vam pomognu uz tu priču. Znači ja lično koristim Relay aplikaciju. Imate ovdje ovaj link relay.ch. To je švajcarski proizvod, to je jedan lik iz Ciriha napravio tu aplikaciju i kupuje se preko BTS-a, to je isto jedna korporacija u Nešatelu, znači isto švajcarska, i plaćate oko 3% interest. Kako to ide? Znači instalirate aplikaciju, pratite šta vam piše, kako, pitat ćemo kako želite mesečno, nedeljno itd. Pa vi to sve ukucate i posle idete na bank na svoj račun i prebacite preko IBAN, znači SEPA račun, je tu idealan pare koliko ste odredili da plaćate mesečno ili nedeljno ili kojim ritmu god želite. Jedno pitanje, jer to ide po automatizmu ili jednostavno ti svake nedelje posetiš tu taj BTSA i jednostavno ti u tom momentu odradiš transakciju? Pa meni online banking omogućava da ja to radim automatizovano. Znači ja mu kažem, slušaj, svake nedelje hoću da uplatim toliko na taj račun. Ja, jasno, i on onda po automatizmu skida da nedeljno, ne znam, neku određenu sumu. Što naravno zahteva da imaš neku kintu na računu, ali inače ako imaš određenu sumu na računu, on ti znači nedeljno, sad kažemo nedeljno, skida 1000 dinara sa računa i šalje to ka ajde kažemo biti, jel, koji taj na kraju prima i posle tebi aplikaciju pokaže, jel, dobro, stigle su pare, promijenili smo ih u bitcoin i dobio si toliko i toliko bitcoina. Odnosno, to je Satošija, mislim. Satošija, je jeste. Nisi za buržuje i za bogataše, ali mi možemo da kupimo Satošija. Ok, sve jasno, znači 3%, ako hoćete da uložite $10, a morate da platite u Bitcoin, ako hoćete ovim putem da kupujete, dajete $10.30 na taj način, eto, iz sobe, iz fotelje kupujete Bitcoine, što i nije loša stvar. Znači, možda biste mogli, to ćemo posle pričamo i direktno, da kupujete, ali generalno ovo je najjednostavniji i najsigurniji put. I čini mi se najlakši onako. Naravno ima ove menjačnice, HODL i BISK, ako želite putem menjačnice sami da tu budete aktivni, ono, te mogućnosti postoje naravno. Mada nije toliko automatizovano, nego morate već sami da budete aktivni i da tražite. Imam ovaj primjer Amber app, on mislim da radi u Evropi, nisam 100% siguran, ali on je realno iz Australije, tamo radi 100%. tamo je napravljen pogotovo za to tržište. Imamo iz Amerikance, oni koriste Cash App i Swan, što čujem od Amerikance najviše Cash App je ovaj od Twittera, tako poprilično veliki jak. Možete i tu putem PayPala, što ne bi preporučio, pošto problem ko PayPala je da ne može da mrdnete taj Bitcoin koji ste uzeli nigde, ne možete da ga dignete, stavite na svoj račun, a to je odnosno svoj wallet. To je naravno problem, pošto kao što znamo, ako nemate vi ključ tom Bitcoinu, onda realno nije ni vaš Bitcoin, nego u nekom slučaju ako probadne taj PayPal se sutradan, ko zna šta će biti sa vašim Bitcoinom, tako. Dobro, vjerojatno će to i oni da izmene, da. Dobro, idemo dalje, znači ima i, da ne kažemo samo šta je dobro, nego šta ima i mane DCA, ovaj dollar cost averaging,
može da se shvati kao prodajna tačka, kao ja da želim vama nešto prodati, što naravno nije tačno, što ja želim samo da kažem koje mogućnosti postoje, znači da vi imate neki korist od toga. Može da bude opcija trading ako ste u toj priči da prodajete, kupujete, kako jel, uspon i pad te valute ide, Bitcoina, onda je to možda čak i bolja varijanta za vas. I sad sam ovde naveo još jednu knjigu kako planirati o svojim financijama i šta tu realno treba da zvučete, da dollar cost averaging nije najbolji način u suštini da investirate svoje pare, nego bolji način je obično ako imate neku sumu, ako sad nemam pojma imate 100 evra što imate sa strane, ali želite mesečno tipa 10 evra da odvojite za Bitcoin, onda vam bolje da uznete odmah cijeli tih 100 evra koji bi investirali sad i posle dodajete mesečno nivou još pomalo, nego da sada uzete tih 100 evra pa podelite na 10 meseci, to vam obično nije bolja solucija ako niste u toj sreći da uletite u bear market. Dobro, samo da vam kažem da DCI ima i neke mane, manje više, u suštini jeste dobar način, ali ako imate pare sa strane, nešto što trenutno želite i možete da uplatite neku veću sumu, onda je obično bolje da to radite odmah pa posle polako da dodajete, pošto generalno cena raste. Možda još jedna na kraju jedna primetba, da ne držite Bitcoin u nekom walletu gde nemate private key, znači ako nemate svoj private key, svoj password, stavite ga negde skinite ga na primer sa Relay. Ja ne držim mnogo dugačko taj Bitcoin na Relay aplikaciji, nego odmah ga prebacim na jedan wallet gde znam imam svoj private key koji mi ovako malo pojedini nego ta aplikacija na mobilnom. Ali naravno uvek čuvajte taj svoj key wallet da ga ne izgubite, jer onda biste bili još jedan primer, kao što smo pričali u prošlosti, od ljudi koji su gubili, nažalost, svoje. Znači, mora da se čuva, mora da se pazi gde se stavlja i naravno da se pravi jedan dobar plan. Generalno uvek je lepo kad možete da kupite više od jedan put, ali međutim nije ni DCA toliko loš, eto, to je jedan primer kako i na jedan malo teži način, ali konstantni možete i vi da učestvujete u trgovini sa Bitcoinom. I generalno se splati, mislim, ne bi to pričalo kad bi bilo nešto negativno, mi ovde čini mi se i očekivamo da će cena dalje rastiti, tako da ima više smisla da ih držite vaš novac i vaš trud u Bitcoinu nego u dinaru ili evru ili nešto slično tome, jel? Ovaj NYC, NYC znači not your key, not your coin, što je u sceni poznata izreka. Dobro, sa time završavamo, čini mi se. Ništa, ljudi, lajkujte nas, postavljajte nam pitanja, mi smo tu, odgovarat ćemo vam, trudit ćemo se i dalje da donosimo nove sadržaje. I veliki pozdrav. Pozdrav, budite sa nama, ćao.